Onako kako je napisano, znači to je pomoć poslodavcima. Iz razgovora sa predsednikom Saveza samostalnih sindikata Srbije Ljubisavom Orbovićem i članom predsedništva Ljubišom Nestorovićem, ja sam tražio da se to pojasni, jer postoje mnoge nedoumice i kod poslodavaca i kod zaposlenih. Šta to znači? Znači, svi privredni subjekti koji nisu otpustili više od 10% svojih stalno zaposlenih ili radnika koji imaju ugovor na određeno vreme, imaju pravo da koriste ova sredstva. Postoje tri mogućnosti. Poslodavac koji nema dovoljno svojih sredstava, po ovoj uredbi, može da isplati samo taj minimalac dobijen od države, 30.022 dinara. Druga mogućnost, ako zaposleni ostvaruje veći lični dohodak od minimalca, a poslodavac mu isplaćuje tih 30.022 dinara od države i doplaćuje do punog iznosa koliko je plata zaposlenog. Ako je plata zaposlenog 40.000, znači i svojih sredstava, on doplaćuje razliku od 30.022 dinara do tih 40.000. I treća mogućnost, koja je najmanje verovatna, poznajući naše poslodavce, je da poslodavac isplati svojih sredstava punu zaradu radniku za mesec mart i plus 30.000 dobijenih od države.